Dobro veče, dobrodošli u 4,5 muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajdohar bez Ane Štajdohar. Sada 4,5 muškarca. Arje! Ovo je bilo dobro. Ovo je bilo dobro. Ovo nagovešta potpuno ludilo u večerašnjoj epizodi. Ja? Jel da? Da. Onako, da. Sama naša lica nagoveštavaju potpuno ludilo. Da, da. I depresiju i ludilo u isto vreme. Scenarija nam je onako. Da. Ali teme, ali ludila. Da. Večeras, pravo da vam kažem, su nam fore bez veze, ovo govorim i publici kod kuće, tako da predlažem da samo odgledate makar ovu prvu temu koju Loka ima. Da ispoštujete. Da. Da ispoštujemo veličinu i starinu, što se kaže. I onda posle ne morate nas gledati, posle onako su sve neke gluposti do kraja. Da. Nek ostane onaj ko nas baš voli, čisto da imamo evidenciju koliko vas. Ne znam da li ima takvih nešto. Prošle nedelje smo imali neku gledanost nenormalno, znači... Proveravali su mašinu da se nije pokvarila. Tako da sad ispade kao da moramo da pravimo nešto smešno da bi ljudi dolazili da gledaju. Ono, ja nisam... A mi odmah sledeće nedelje? A mi odmah sledeće. Da, pa dobro, ne može stalo. Ali dobro nam je prva tema. Ako ona zadrži publiku, ljudi će mrzeti da menjaju kanal. Da znam zato, što... znam, zato je Loka prvi, zato što je najbolja tema. Zbog pa nije, čekaj, ali pogledam, budimo realni prema sebi samima. Pola 11 uveče, 11, koliko je? Da. Znači, ako niste do sada otišli u grad, verovatno nemate s kim, nemate gde. Okay? Na drugim televizijama sve je sranje. Prema tome, dajte se izdogovoramo, ne morate da gledate, samo nemojte da menjate kanal. Vi vidite u klonju, u kurvu, nemam pojma. Ovo, ostavite da vam nešto priča i to je to. Mogu da utišaju to, nema veze sa. Ne, znaš koja je varijanta? Ako ste sada u ovo vreme, u subotu, kod kuće, dovoljno ste očajni i nas da gledate. Pa ne, dobro, nisi, nemoj da se ljaksujete. Nemoj odmah, svi sam lepo ljudima objasnio ti odmah sad tu kao... Samo iskreno, brate. Ja samo kažem šta je teško. Evo, ja u svim spavaćim sobama uključim televizore, podesim na moju emisiju, a ja sedim u dnevnoj i to se vodi na svih 6 televizora ide emisija. Ali u svim spavaćim sobama. Emisija, znaš, a ja u dnevnoj gledam nešto drugo. Ivan od 12 do 1 spava u jednoj sobi, onda se prebacuje u drugu, treću. Nije, ne, ali eto, nama bi značilo da držite, ne morate stvarno da nas gledate, ja kapiram da je to nepodnošljivo, ali da, eto, da nešto priča televizor, to je to. U svakom slučaju, ideja večerašnje emisije je da mislite ono što govorite. Moguće je da bude sve u redu, a moguće i da ne bude. Aleksandar Vučić uvek misli ono što govori. Loko, idemo na tu prvu temu od koje nam zavisi sudbina večerašnje emisije. Ti si otkrio jedan sasvim novi svet. Da, otkrio sam jedan novi svet, čarobni svet estradnih zvezda. Novi svet! Čarobani lep. Dakle, postoji album sa sličicama. Opa. Kako se zove? Zove se Estradne zvezde na planeti Sezam. Opa, bat. Opa, burazeru, da. To je, ja mislim da je to apsolutno pop događaj sezone. Ja uopšte neću da se zezam sa planetom Sezam. Neću da se zezam. Ja sam u to ime doneo svakom od nas po jednu kesicu. A čekaj, šta je? Daj, objasnim šta je album. Dakle, ovo je kolekcionarski album gde možete da prikupljate sličice s vaših omiljenih... Ja smijem da pitam nešto. Jesu samo lepljivi ili moraš lizneš Darka Lazića da bi ga znao? Sad ćemo da vidimo. Ti možeš da lizneš Darka Lazića ako želiš. Molim ti da se vratimo na album. Zašto si nam to doneo? Doneo sam da vas upoznam sa protagonistima srpske i uopšte... Sezam planete. Sezam planete i to su ljudi koji operišu po celom svetu. Znači, ovo je na neki način... A šta je Sezam? Lekari. Ja nisam upućen. Ne znam, šta je... To nije ni produkcijska kuća. Da, moje kolege, da. To mislim izdavači. Da, izdavači, da, naravno. Jel ima maskovni album sa samolepnim sličicama? Ne, ali posle ovoga izazov je zaista bačena rukavica. I kaži šta ima to, koje je Srbije, koje... Ima koje je Srbije. Da, neka imena, šta koje? Evo, recimo, ja sam izabrao... Evo, Petra Ivanović, rođen. Petar Ivanović, Ranko Čeran iz Srbije, Slavko Maksimović, Srđan Pejić Peja, ali postaje zanimljivo, recimo, u Americi. Imamo predstavnike estrade u Americi, imamo instrumentaliste iz Srbije, nema ovaj... Nema demonje, ne gledalo. Ja kažem, moji sviraju neku drugu vrstu muzike. Jel? Da, oni neće ovde. Oni imaju veće šanse da se pojave u Paninijevom albumu nego... Znači, Australija, čekaj, u Austriji... Mada ima neke s tomu, znadimo, sas.
Ali ako slučajno živite u Americi, možete da odete... Ima li Amerika? Sad će lokator naši pred krajem. Čiče je donao album kao temu za emisiju, ali nije ga prelisto da vidite. Daj sličicu da otvorimo. U Americi pod brojem 399 je sličica Baneta Majamija, možete njega da slušate. Ali on je u Australiji je Baneta Majamija. 406 Vini Amerikanac. Poznat izvođač. Šta je meni najsimpatičnije kod ovog albuma? Ovaj, rubrika, ajde, pop, rock, dance, muzika, tu su Knez, Goca, Tržan, Đorđe, Ali tu je inspektor Blaža. Ali ovo, ovo spektakl, muzički studiji, ti sad možeš da skupiš sličicu muzičkog studija i klubovi, restorani i sale. A šta, znači, kao, a slikaju miksetu, kao... Tako je, da. Vidi, ja ne znam, na primjer, dobiješ salu, hotel Rudnik Kučevo i sliku hotela Molim Rudnika zalepiš. A to je možda... dobili... Klubovi, restorani i sale. Da. Neki sale. Molim vas, čekaj. Sad, samo čekaj da ti ja pokažem kako se otvaraju sezam sličice. Kaže, sezame, otvori se. Čekaj, ima tu medijski partneri, nešto. Daj da vidimo ko je sve, otvori mi, molim te, da znamo. Hoćeš medijske partnere? Da, medijski sponzori. To. TV Prva. Dobro. KCN, TV Hype, TV 7. Za nije KCN i TV Prva isto? Ne znam. TV 7, ja ne znam šta je. Dragana Todorović, Jana, brate. Grand i Megaton. Brate, ja imam ozbiljne zvezde ovde. Nas niko ne voli. Jesi rekao sezame, otvori se pre što se otvori. Draško Ćimović, novinar, samo zvezde. Imam duplog Draška. Dajde vidim, gde mi ide malo vidim? Evo imam prijatelj, ima Damir Handanović. Ima Damir Handanović. Ima. Kako bez njega da prođe neko sranje? Ljudi, ja sam izvuk ozbiljne zvezde ovde. E, ja izvuk od tebe prvu, provali. Jel ovo neki znak, a? Hoćeš da menjamo? Hoćeš da ti dam? E, vidi, hoćeš da menjamo za Đovanija Bajramović? Hoću uvek, brati, ako fazliju imaš dan za fazliju sve što imam. Sad ću potražen šta ima. Ja ne znam nikog od toga. Evo ti prvo. Ja sam izvukao Slađana Stajića. Sara Redjića po priču. Saru Redjić sam izvukao. Ja sam izvukao da vam kažem nešto. Izvukao sam velike zvezde Miroslava Ilića. Brata Jovu Radovanovića. Opa, opa. I ovo neko dvoje koje ne znam ko su. Ja imam Viku Sava Antić iz Švedske i Salandrić. Je, vidi, Pepa Petrova iz Švice, ali Pepa Petrova je na ovoj lepoj sličici s pljugom ustima. Dobro, da ovo može, da. Ne znam da li kamera ovo može da uhvati, ali... Pepa Petrova ima crnu rukavicu i puši pljugu na samolepoj sličici. E, ali on je izvukao Viki Miljković. Tako da deca mogu da uzmu to da... Ne, Viki, samo Viki Miljković. Viki Miljković i Deki Milićević. Deki Milićević. Ja ne bih da se hvalim Laca Lukas Burak. A, to, ba to! A Lokica? I još bitnije, još bitnije. Beki Bekić. Pa ti si... Bez džempera Beki Bekić. Da, ove ostale ne znam. Moja kesica je katastrofa. Slađan Stajić, nisam. Ne, ne. Ljubo Kešelj. O, Ljubo Kešelj. A, to je okej. Okay. To može se menjam za... Evo, dam ti ja Draška Ćimović za ovo Kešelja. Dam ti ja... Ule Milivojević. Dam ti ja Srđana Vasića, Rusa. Ali Sara Redjić, vidi, lepotica. Hoćeš da menjaš? Hoćeš da menja? E, imam ovog... Ovo niko neće uzeti neki Sava Antić iz Švedske. Evo, dam ti ja Srđana Vasića... Neću Srđana. Rusa. Evo ti Staniša Vodosavljević, piki. Nećeš Rusa. Neću. Ako imaš nekog Ukrajinca, daj mi. Nemam. Ne. Ali imam Buleta Milivojevića iz Australije. Šulju Kulauzović. Kulauzović? Da. On... Hoće neko... Ali neka zovu Frankfurt. Hoćeš Pepu Petrovu koja puši, ako imaš da mi daš nešto zanimljivo. Hoćeš, evo, hoćeš gde, hoćeš, evo, ovaj Dulem iz Australije. Dule, daj, brate. Imam, brate, duplo od ovoga. Evo. Imaš duplo, Draška Ćimović. Nemam vremena da ti dam fotku, zato što je vreme sada za Debilarijom. Vreme je za Debilarijom, igramo tapke. Hoćemo igramo tapke? Normalno. Čidam, brate. Dragi naši gosti i prijatelji iz Ukrajine, srećan sam što vidim mnogo radosne dece ovde u ovom vašem novom domu i... Sad vjerojatno se pitate zašto je ovo Debilarijum. Zato što je novi dom izbeglički centar. Au. Gde su deca iz Ukrajine. I on je krenuo da kaže srećan sam što vidim ovoliko srećne nasmejane dečice u ovom izbjegličkom centru. Jer nema veće sreće kad vidiš deca. Nema veće sreće nego nasmejana deca u izbjegličkom centru. Ali čak i on shvatio da je na tragu Debilarijuma pa se ugrizo... Pa je ugrizo ovaj dževrek što ima ispod noga. Pa se za malo izvuko. I za malo se izvuko. Zato je Lončar značajno trepnuo. Pa dobro, Lončar bilo iznenađenje videti ga uopšte u javnosti, ali okej. Okay. Predsednik. To je sad neću da... Da, zaista. I sad šta se desilo, Bane, on se družio sa tom decom. Da, jeste, on je obišao... I mali Ukrajinci su imali zadovoljstvo da pucaju... Jeste, mali Ukrajinci penale. Su pucali penale, tako je. Imamo samo da vidimo kako je prošlo prošli put Izvijete, kada je... Moramo samo da ovo... Skupimo, a? Da, TV Prva, znači,
po 3 minuta kod svakog, tako da što. Aha. Svi ste nekad radili na prvoj, pa čisto da ne bude... Predsjednik Vučić i klinci su se dobro zabavili, igrali su se, bavili su se sportom, što nije prvi put da se predsjednik bavi sportom, već je jednom davno šutirao penale klincima, pa možemo da setimo kako je to bilo. Isto ono kad je zunu u dete. To su znači predsjednik i srpska deca. To je, mislim, bilo pre par godina, ali tradicijom uspešnih sportskih događaja sa decom, on je odlučio da i ovoga puta zaigra, ali sa malim Ukrajincima. A mali Ukrajinci... Odlučio on da brani. Ali ta istočna krv, razumeš, što si dalje ništa ko sve su čvršći i kao klinci. Znam, vjerojatno mu je rekao zuni ga, znaš, ovi mali Ukrajinci kad čuju z... Nema zuni. To je trajalo uživo, su prenosili mnogi nekih 10 minuta igra sa klincima. Ali ima pravi snimak, mislim smo mi izmuti. A da vidimo šta se stvarno desilo, može, naravno. Da, da ne bude naš kao i prave... Da vidimo pravi događaj. Lažu, vređujemo porodice. To je pravi događaj. Meni je ovdje najčešće mali kad je šutno, prošao je ovako. Kao izvini, nisam... Malom su rekli, ovaj čika je ko Putin. Kako se držu Ukrajinci? Gruvaju, vrati. Gruvaju Ukrajinci. Ovaj čika se družio s Putinom. Ne predaju se Ukrajinci. Napucao nam dobrom predsjedniku. Hvala ovom dečku, ne znam kako se zove ovaj klinic. Mali Ukrajinci. Ševčenko. Hvala malom Ukrajincu koji nam je pružio malo radosti od tmurna vremena. I predsjednik, sad ovdje imate tovažu tigar. A tu je sa klincima bilo još nešto zanimljivo. Srđan je to, kako se zove, uhvatio. Razgovor kako je tekao? Razgovor je tekao tako što je predsjednik poređao male Ukrajince, uneo im se u lice i počeo da priča ruski, a on je ovako. Jedna devojčica je rekla, pa ja malo znam ruski. Kako je našao za shodno da deci iz Ukrajine priča ruski? Mislim, to nije isti jezik. On još rekao ovako, ja ukrajinski ne razumem, znam... Ne, ja ukrajinski ne znam, ali ga razumem, znam ruski, kao pričat ćemo na ruskom. A vi, deco, ako ga ne razumete, evo, radi se sad na tome da vam to bude zvanični jezik. Biće vam korisno da malo... Sve što je trebao da radi da ne priča toj deci na ruskom. Dobro, ali pričanje je njemu, je li tako, to mu je... Jeste, to mu je jača strana i bio je nedavno na RTS-u gostovao i otvorio je jednu jako emotivnu priču šta će biti, pošto je on gospodar i onog što je bilo i što je sada i što će biti, tako da pogledaj u budućnost. Jednog dana kad budem mogao slobodno da pričam, sva što bih mogao da ispričam, ovako... Ne mogu, ja sam predsjednik Srbije danas. Ne, kažem, jednog dana, kao... Pa, kao penzioner, ako... Evo sad, prvi put čujem da sam ja bio predsjednik. Samo da uzmem kanapče i da se obesim, Ali interesantan je koncept... Meni je interesantan koncept da on ovu trenutnu situaciju vidi kao situaciju u kojoj on ne može da priče slobodno. Da, da ne može da priče slobodno. Jedva čeka da ode u penziju. Kako će da izgleda to kad sad kao mogu da pričam? Mislim, naš je to da ako sad ima 75 sati nedeljno... Da. Meni je genijalno što oni kad ode u penziju ne planira da siđe s televizije. Znači, ići i onda da priča. Da, da dođe. Konačno mogu da kažem nešto u medijima. Konačno, evo da objasni moje memoare u 8 tomova. Ja samo zamišljam i nas ovako kao penzioneri koji kažemo, pa ajde reci više jednom, ono odnos primi u penziju. Razliku od njega, nas ima ko da otpusti na vreme, da nema... Nas ima ko da šutne, da više ne budemo na TV. Da, da. Ja, ali super je ovaj tiz, imao bi svašta da vam pričam, ali... Da, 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 ali vidi on toliko svašta priča već. Preporučuje se za talk show programe u budućnosti, to je to. Da, nego ja ne znam šta bi on dodao, znaš, to me interesuje. Meni delo je kao da nam je ispričao sve. Ja isto mislim, vidi, mi smo... Verovatno, ne znam, Bane, ja i mi koji radimo emisiju, jedni u 5-6 ljudi u Srbiji koji znamo svaku njegovu rečenicu jer gledamo svaki njegov javni nastup od početka do kraja. Šta još ima da se kaže? Stvarno nema više šta da se kaže. Ja to vam kažem. Vidi, još jedan dokaz da nema ništa novo da se kaže, to je što on 3 puta u nedelji priča istu stvar. Da, ima nešto novo, on bi rekao nešto novo. Među te ljudi koji rade emisiju, brojiš i mene? Da, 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 kažem mi koji radimo. Ne, pitam samo da znam da li sam... Da, brojim te, zato što si... Bane, ja, ljudi koji radimo emisiju. I loše taj fazon, nego, brate, pošto mi se inače... Pričam ja i Bane ne brojimo te, ali ako si tu, ubacimo te. Ne, ide mi se... Ovako, Gio, ovako. Ide mi se na more, znaš, ide mi se na more, pa ako nisam deo ekipe, da se ne vratim. Da, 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 ne. Možeš ti na more da ideš, izvućemo mi to. Da, okej, ajde, nema vez, dobro. Bane, imali smo veliki problem u Srbiji, hoće doći Lavrov, neće doći Lavrov. Da, jednoga dana, kada bude bio u penziji, neće moći da priča o tome kako je Lavrov u sred rata Rusije i Ukrajine došao. Da, došao, da. A zabranjen je prelet,
ruskom državnom avionu preko... Srbi su naravno podeljeni po tom pitanju. Neki su u fazonu, ne daju bratu da dođe. Da, neka. A neki su u fazonu, hvala što ste nam pomogli Jeste. Da se ne brukamo. U svakom slučaju, okolne zemlje su zatvorile, kako se zove, vazdušni prostor, nisu mogli da dođu i... Što, njihovo ministarstvo... Izvim što prekidam, to jeste usluga za nas, ali realno ne bi ni primetili Crna Gora i Makedonija da je ovaj problem. Pa ne bi, znači. Ne. Je li ušao, ušao, ko? Izašao, ovo bi rekao, dobro. Čini mi se da imam neki avion dok pogleda drugi put, ovo je već prešao. U svakom slučaju, jedini način da on dođe je način koji još uvijek ne postoji, to je čak i reklo ministarstvo njihovo inostranih poslova u jednom kratko izjavi, kažu, ali zvanično je ovo izjava, nismo još savladili teleportaciju, izvor iz ruske diplomatije za Interfax o posjeti Lavrova Beogradu. Znači, oni su bili u fazonu, nema čovjek kuda da dođe, jedino da postoji teleport. E sad, dolazimo do one cakice, a to je, možda Rusi nemaju teleport. Ali naprednjaci imaju. Tako je. I da je trebalo Lavrov odavde da putuje negde, to je moglo ovako da izgleda. Vi už pribili, ja budu imenja tamo. Da. To znači, mogo je da dođe nekako, vratili bi ga mi ovako teleportom. A što mi njima ne poklonimo taj naš teleport? Bar a zato što ne možemo se... Pa trebaju mu dva, ne može on tamo da stisne da. Teleport Jeste. I onda mora teleport kamionom da dođe. A mi imamo samo jedan, mi nemamo dva. Nemamo. Mi imamo teleport u Srpskoj napravljoj stranci, pritisnite ono što je žrp i vratite na isto mesto. Zalepite za plafon i spustite dole. Isto kao što imamo onaj letići automobil s predizborne kampanje koji samo izleti iz garaža i vrati se u garažu. Ovo je svaki mesni odbor napravlje stranke. Ovo je kampanja Četiri godine, da. Ovo je teleport baci na Prokop i onda moraš busom. I ne samo to, nešto tu ne funkcioniše. Videli ste Vulina, on je radio testove i onda se vratio sa pogrešnog isklopka. Pošto se to subatomski rasklapa i sklapa iz početka i onda... Onda su pomešali Putina i neko cupi što je išlo za Moldaviju. I bilo viška materijala. I sad je ona dostigla tamo ravna kod aska, zbunjena. O, šta ću sad? Gledali ste film Muva, nešto slično to. E, taj neki fazon, samo podguzna. Majdanpek, Draganče, užasna situacija. Kinezi ravnaju planine po Srbiji. Pa ja, pričao sam da u stvari, daš, kao ko će ako neće Kinezi. Prvo je bilo ono da nisu vanzemaljci, pošto naretnju, ono, znaš, kad dolaze po gorivo i to vanzemaljci. Da nisu neke budale. Da nisu neke. I sad zamislite kako izgleda kad živite u Majdanpeku i iznad grada je brdo koji je zaštitni znak. Brdo se zove Starica, što je ovako baš. I to je nekako kod nas, onako avala nad Beogradom i to sve. Samo jednog dana. Kinezi su nagnali Staricu. I krene miniranje, a da niko nije obavestio građani. Sad možete misliti kako su se osjećali ljudi. Jako je bitan vrh, zato što je to, kao što si rekao, Aval, oni sedi i gledaju taj vrh odrođenja. Odrođenja. I onda, recimo, pijete ujutru kafu i odjednom... Šta može čovjek da pomisli ako živi u Majdanpeku? Pošto je Srbi, mora pomisli da je rat. Zaratilo, tako je. Evo, udaraju opet, ko? Amerikanci, Rusi, Kinezi. I u delu kod je proradio vulkan. I... Najluđe od svega, znači do koje mere Xi Jinping nema nikakvu obavezu da se bavi građanima ili ekologijom, jeste da tek kada su se građani pobunili, oni su rekli da je to u stvari za njihovo dobro i da je ovo preventivno miniranje, da ne bi došlo do odrona. Šta je ovo palo niz brdo, ne znam. Ne, oni se plaše da se planina ne sruši na drugu stranu, na drugu kopovi. Tamo je s druge strane kop. Tamo ima također jedno jezero koje je potpuno toksično od otpada. Ali gledamo to sa vedrije strane. Ljudi iz Majdanpeka su godinama pričali da bi želi da nešto novo se desi u gradu, da se promeni. Tako da... Novi izgled Majdanpeka. Tako je, novi izgled Majdanpeka. Sada ćete vidjeti kako je Subotičanima, recimo. Da, ja sam... Je sve ravno. Da, malo bretoniraju. Samo da ne padne nekom na pamet, jer Kinezi su kupili plac na kraju blokova, tamo, iz Ivana Ribara. Ali tu je ravno, ne, pa tu je ravno. Pa znam šta ako im padne na pamet da nešto malo miniraju. Mogu eventualno da miniraju, da naliju vodom, da urade neki... Jezero da se napravi. Sečuan na vodi. Tako je, da. Tako da, ja ne znam. Nedavno prolazili je dole, ako bude taj Chinatown koji će da bude iza Ivana Ribara, gore su ledine koje su već Chinatown. Stvarno već imaš i ono kladionice na kineskom restorane. Između je onaj karton City. Znači, ja mislim da bi to trebalo da se poravna s ledinama, onako, znaš, i onda me ne bi čudilo da krene miniranje. Ja mislim da je to, vidi, fair je. Ja mislim da svakoj firmi koja je spremna nešto da uloži, treba dozvolimo da radi šta god hoće. Da minira, recimo, šta hoće. Tako, da minira šta hoće, da sruši neki most, na primjer. To bi bilo okej.
Zašto samo planine? Da se napravi skala, koliko investicija šta mogu da rade, tako je. Da smo imali Kineze na Neretvi, drugačiji bi bio ishod rata, razumiješ? Da, ljudi, ovi građani Majdanpeka neka piju kaficu i neka gledaju lagano što se dešava, to je ovaj, tako. Ja ovde godinama pričam da morate, braće i sestre, da branite svoje kuće, mislim. I da se ne lažemo, vrh starice im nikad nije bio bliži. Morate da branite svoje kuće od svoje države. Da. Morate da branite svoje planine od svoje države. Jer ako neće brdo... Da branite svoj vazduh od svoje države. Tako da... Evo, posle bude ja dižem revoluciju nešto. I sad samo zamisli... Ja samo kažem... Da, zamisli oni inspektore opštinske koji odu na vrh brda da primete po prijavi građana da je došlo to miniranja brda, razumeš? I voleo bi da pročitam taj izveštaj. Taj zapis. Brda je spontano eksplodiralo. Da, da, ovim objasne da su u stvari drali mačku i da dok su drali mačku su seli slučajno na ovo. Kresnulo samo. Znaš, i kresnulo je samo i to je to, znaš. Mada ovo može da se posmatra ako je neko zao kao prvi slučaj da su Kinezi bombardovali kod nas nešto u Majdanpeku. Gruvo gore, brate. Za naše dobro. Da. Za naše dobro. Da. Da bi mi sutra imali svetlu budućnost. Ja mislim samo, eto, blagi apel, lagani, eto, država bi mogla malo da razmisli da li su stvarno dobre te investicije koje podrazumevaju da će neko da dođe ovde, diže planine u vazduh, da truje reke, da ne znam ovo, ne znam ono. Da li smo mi svi kao narod u tom fazonu da prodamo državu da, ovaj, i da posle budemo gosti u sobstvenoj državi. Ako jesmo, ja sve podržavam. Znači, nemoj to što da me pogrešno shvatite, ja sam za. Sve što vi odlučite, meni je okej. Okay. Tako da, ako ste vi izabrali da se dižu planine, dižemo planine, šta nas boli uvod. Dakle, evo, Loka zabrinut za avalu, nije bio na avali jednom u životu. Sjedi na onom Vračaru i zna da ima negde avala. Pa pričaš, bio sam u osnovnoj školi, slikali su me stalno i spomenik. Ti si šao u školu pre 60 godina. To su tebe slikali. Pa razred ceo. Slikali su ga... Pa mogli su da te slikaju i u školi, nisam morali. Pa tamo su nas vodili, tako je bio protokol. Ovo je budući neznani junak. A Loka je bio jednom dok je bio u osnovnoj školi. Seća se kako je žurnom izgledao. Ne, mislim, izvini, samo da zaključim. Loka je s osnovnom školom išao da obiđe žurnom. I to su ti minirali. Imam jedan predlog za građane Majdanpeka, ako žele da spreče dalje rušenje po Titovom receptu, na brdu nek napišu Vučić, pa da im majčina sina ko će da minira. Da isklašu glavu. Tako je. Vidi, znači, Kinezi mi napravili Učić od Vučića. Znači, mora Xi Jinping da piše na redi. Xi Jinping mora da piše i onda niko neće da ruši. Mi gledamo broj nedelje. Kaka ona je. Nula. Ukupan broj Lavrova koji su doputovali u Srbiju. Nula posto. Verovatnoća da radnici Fijata mogu da odahnu sad kad je brigu o njima preuzela Ana Brnabić. 2. Broj nedelja koje će proći pre nego što Nemci nauče da kuvaju flaše za benzin. To će biti skrenut. Zamisli Švabe krenu da valjaju gorivo na trotuaru. Na vas iz nas, Šelga se lije. I to zauvek promeni poziciju Srba u Nemačkoj, jer Srbi jedini će biti obučeni za nas. Tako, da. I da mi prodajemo skuvane flaše već. Tako je, peremo veš pepelom po kućama. Pa ja čuvam za uspomenu iz tog vremena kantu koja je zvanično proizvedena, piše 5 litara na njoj. Ono, daš... A staje 3. 4. I plus Shell benzin dodaješ crveni stepić od... Da, crveni stepić. I da. Sad zavisi, mađarski Shell je bio zeleni. Tako da si morao... To je zeleni, kiwi ovaj, zeleni, kiwi, da. Kiwi, da. Da, kiwi, da, kiwi. Da si paš unutra, znaš, tako da je... Mom čale to trebalo 6 meseci da skapira to sa flašama. Kako gurno onu flašu unutra? Kako stane 5 litara u 4? Kako stane to u to? Bane, ispratio si jednu laganu, finu priču naše kolege. Pa jeste, Andrusa. Ja sam često razmišljao šta se dešava u nekim emisijama gde ovako ima, recimo, nas petorica ovdje, sad ne znam, Dinč dosadno. Ili Loka nije, ne sviđamo se pričati. I onda sam skapirao, od pravog profesionalca sam naučio, vidjet ćete, da uvek moraš da budeš spreman da imaš neku svoju priču i negde uz taj neki mentalni beg da se skloniš od gluposti koje ljudi pričaju oko tebi, pa da vidimo predavanje profesora Andžusa. Kako pobeći u emisiji? Dakle, još jedan dokaz koliko ta strategija zapravo znači, ovo.
Samo sedeš i pustiš muziku u glavi. Klik. Boli me ovo za sve, znaš. Da. On gleda, mislim da je spot, 100%, on ima i sliku. Verovatno vrti sliku, da, da, vizualni tip, sliku, sigurno. Da, i sliku i ton. Tako da gledajte, ako neko poče klimu od nas glavom, to je to, brad. Tako, osim Loki, on zbog godina. Loko preklimo, Loko kljuca. Dok ne zadremam, znaš ovako. Loko ovako, ajde, ajde. Draganče, gledao si slagalicu, tamo je bilo... Yes. Ovaj. Neko bi čovjek pametni ljudi tamo učestvuju. Jeste, to je ono kao... A ima svašta, nima. Jeste, nije samo opšte obrazovanje, odnosno opšte informisanost, dovoljan znak da ste obrazovan čovjek. Evo, jedan ključni primjer da je nasušna potreba našeg obrazovanja, seksualno obrazovanje. Što pre u škole imamo porast maloletničkih trudnoća, a evo šta je odgovor na pitanje, koji je naziv latinskog porekla za postupak koji se primenjuje radi sprečavanja neželjene trudnoće? Šta bi to koji moglo je da naziv bude? Latinskog porekla za postupak koji se primenjuje radi sprečavanja neželjene trudnoće? Kažite, Igore. Abortus. Ne. Isto sam mislio. To je kontracepcija. Ali čak nije... Abortus! Ali znaš šta, ja sam ovo gledao toliko puta da kad je voditeljka rekla kontracepcije, pritom čudi me da nije rekla aman, kontracepcija, kurton. Njih dvojica nisu čak ni ono ring bell da su bilo fazonu, stvarno. Da. Ne, nije se upalila lampica. Ali znaš šta je meni samo ako njih dvojica nikad nisu čuli za kontracepciju, to dosta komplikuje njihov ljubavni život. Apsolutno, da. Ma možda ga nemaju. Fasad. Možda ga imaju. Postoji ta mogućnost. Možda ga imaju, ali ne postoji rizik od trudnoće. Da. I to je moguće, da. Pa ne, ali mislim, iskreno ti kažem, ako ti usprečavaju, ako ti prva stvar koja ti usprečavaju trudnoće, abortus. Pa abortus ne sprečava trudnoće, usprečava porođaj. A faktički... Ali to bi bila savršena ona tema za uvod u sljedeću emisiju. Da bi abortirao, mora biti trudan, brate. Pa ja, tako da... Osnova neka. Znači, na to, šta je starije, znaš? Razumeš? Da, kontracepciju... On je ipak smirjeva tamo, ima svega. Da, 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 razne vrste, da. Abortus. Pa možda abortiraš ako nisi trudan. Na Mirjevu devojke još uvijek ostaju u drugom stanju od toga što su sele posle nekog tipa na dasku. Malo duže sede. I nosile farmerke neoprane od ortrake. Pod hitno seksualno obrazovanje u škole, deca vas mole. I ako, dok ne stigne seksualno obrazovanje, jer treba će oko 19 godina... Razgovor s roditeljima. Program, kontracepcija, vrlo bitna stvar. Googlajte, da vam ja sad ne bi objašnjavao, ali, na primjer, svaki dečko bi trebao da ima kondom kod sebe i nema seksualnog odnosa bez kondoma. Na, recimo, evo. To objašnjava činjenicu da je nedavno uhapšen jedan penzioner što je dečacima prodavao neku kremicu, mazao ih dole... govoreći da će tako da im pojača muškost i ti kažeš kome to može da padne na pamet. A šta kad djeca ništa ne znaju? Evo dođe fin gospodin kologa, kaže dođe ti namaže malo ovo da ti... Pišicu i tako. Pišicu, to će ti pomogne. I onda se svi tamo zgražavaju u tom mestu u Srbiji. Još on bi im prodao i tehniku kao mora pravci. Fin čovek, penzione, tehniku im pokazivao sve. On kaže to za njihovo dobro. Tamo gde ima seksa sigurno, to je pokretna kancelarija Gorana Vesića, šalim se. Ali se priča o tome, evo vidit ćete sada da ne bude Ivanović laže, velika je tema sada da pokretna kancelarija, osim za pokretanje poslova Gorana Vesića, služi i za neke seksualne aktivnosti u kojima on, kako kaže, ne učestvuje. Bane, ti si to, odnosno Điđo, ti si pratio... Da. Znaš kao Điđe na prozoru. Tresuje kancelariju. Neko je na Twitteru napisao koje je najčudnije mjesto na kom ste imali u životu seksualne odnose, a onda je neko bio duhovit i napisao pokretna kancelarija Gorana Vesića. Znaš šta je Goran Vesić odgovorio, još da je istina, gde bi mi kraj bio, omolim. Ali nastavio. On se u stvari vozi u nadi da će nešto povala. I obilazi. Onda je nastavio još genijalnije. Ali moji volonteri koji rade zajedno sa mnom, mladi su ljudi, pa ko zna šta je moglo da se dogodi kad ja odem dalje. Ali sad, gde ono je dalje? To znači da njega kancelarija odveze u Borču i onda kancelarija tu ostane, a njega kolima vrate nazad. A ovi se... E, ili on ostane da luta po Borči sam. Da, ostane danim u Borči. U svakom slučaju, deco, ovu pokretnu kancelariju da tretirate isto kao kamion sa sladoledom. Jeste. Ako se ljulja... Ali ako se mladi volonteri unutra... Nemojte trčati na... Ali ja molim, ako mladi volonteri koriste za te stvari kancelariju, da bar predsjednikovu sliku spuste da ne gleda. Da, spuste sigurno. I čarapu na kvaku, ono. Nemojte, molim vas da...
Ali kamo sreće da je istina, kao da ima seksa u ovoj kancelariji više. Kažete, ova kuća puno sreće. Čekaj, budimo malo. Čovjek je duhovit. On bi voleo malo i ono. Jer znaš zašto? A ima gde prostora. A nije, nego njega svaki dan, a on nikad. On bi voleo malo i onda. Razumeš, znači, ima čovjek svoju kancelariju, ima svoje parče hleba, sve je uslovo ispunjava. A i pokretna je. Pokretna je kancelarija, to je sve. E, ali zamisli, ko idu na piće s drugarima? Čime se baviš? Ima volonteri kod da dobijemo ključ od pokreta. Malo da. Šta radiš za vikend? Ja i Mirjana moramo neke papire da završimo već. Šukrnjači. Na livadi. Ili uveče kao čao čao. Jadan gospodin Čičićić šta mu radi iza leđa. To može da bude nova kategorija na onim porno sajtovima. Znaš, kao umjesto fake taksi, pokretna kancelarija Gorana Vesića. Da, da, da. I to nije fake, nego real. Real. Real, da. Real office. Ali stvarno je tragično. Molim vas, pustite predsjednika u sliku. Nemojte. Da, ne gleda čovjek. Pa nemojte, ljudi. Pošto je to tačno, predsjednik može gleda kroz sliku. Tako i mene Tito gleda. Kao čumak. Bane. Vesić, osim što ne radi ništa u pokretnoj kancelariji. Kako ne radi ništa? Kako ne radi, rekao je da ne radi ništa čovjek. Rekao je da nije on. Pustite, volonteri su, volonteri su. Što je bitna informacija, jer ako su volonteri, znači da se taj seks ne plaća. Tako je, zato što je volonterski seks. I da je dobro... I dobro voljen. Consensual, tako je. To je važno, to je važno. Da, to je najvažno. Da, radiš volontiram s volonterom, nema veze. On... Nije, hoću kažem, nije pokretna katedra arhitektonskog fakulteta. Ne, ne, čiste kancelariju, on šeta i postaje romantičan, je li tako? Jeste. Međutim, u tim romantičnim šetnjama nekada ga prekinu neke užasne vesti, kao što recimo skandal sa autoprevoznikom Lasta. Samo da vidimo šta se tu desilo i kako je odgovorio Vesić na aferu Dupli polasci. Kaže, Goran Vesić potvrdio pisanje Srpskog telegrafa i Republike. Lasta krala i lagala, dobit će krivične prijave. I sad on u Borči šeta, nervira ga Lasta, Lasta krala i lagala i rodi mu se ideja zašta? Zašto bi Vesiću ideje nego za novu knjigu? U pitanju su dečije pesmice, nova knjiga Gorana Vesića, knjiga o Lasti. I mi smo rešili da pročitamo prvu i naslovnu pesmu iz ove knjige. A to je pesma Lasta krala i lagala, šta to radiš, Lasto mala? U svađi si sa Vesićem, pa to Lasto nije šala. Lasto mala, sad si pala, za polaske si ćutala. Sada stiže i prijava, nije Vesić, trala lala. Zvaće Lasto neki ljudi, zato sada mudro budi. Sa Vesićem pomiri se, bolje nego da ti sudi. Bravo, Bane, evo velike nagrade za tebe. Bravo, ispričanje, molim te da se vidi. Ovo je samo prva pesma. Jako je lepa. Ovo je prva pesma. Ovo je prva pesma. Tako da očekujete uskoro novu knjigu Gorana Vesića. Vidi, ima jedna zanimljiva stvar, ja ću vam reći ovako statistički gledano. Kad se neki biznis nađe s jedne strane, a s druge strane Goran Vesić, Srpski telegraf, nema šanse biznis da preživi. Nije bitno kako znam. Nema šanse. Dupli polasci, znači dolaze i dolaze. Ali uvek su on zajedno, Srpski telegraf i Vesić su uvek zajedno, znaš. U nekoj nesreći. To je prosto standard postao, znaš. Draganče i Nebojša Stefanović... Ostajemo kod poezije, tako je. Voli kvalitetno štivo, voli da pročita. Jeste, i naročito je lepo... Da kažem. Pa da, kad se nekako kad ti... Nije samo ono da citiraš Njegoša, znaš, to je kao političari vole šta od poezije, pa sad uvek je samo Njegoš. Ne, to je pase, to je. Pa ima i drugih. Tako da, evo, on je iskoristio priliku i pozvao se na jednu pesmicu kad je govorio o Srbiji, o njenoj nezavisnosti. On se poslužio jednom dečijom pesmom koji je, kako je rekao, njegov sin tokom vikenda izveo sa svojim drugarima iz vrtića na priredbi. Sloba Stanišić komponovao otpeva Minja Subota i reči glase. Ne može to da se kupi, ne može to da se proda, u srcu se sreća skupi, njeno ime je Sloboda. I ne može. Eto, prošli put kad je pozvao... Kaže, kad nemate slobodarski duh, nemate ga, Srbije i njen narod ga imaju od uvek. To je on, tako dodao. To je on dodao malo da zakitiš. Popravio Njegoša, što bi se reklo. Hladno je dodao. Ali Nebojša je stari ljubitelj slobode. Jest. Znaš, to je, mislim, ono... I u tom smislu sloboda je nekako... Da, ja sam pobrko, izvini, molim te, nije ljubitelj slobode, nego je ljubitelj ovog... Krušika. Krušika, da. Krušika, jes. A dobro, Čačak. A kad smo kod slobode... Sloboda je Valjevo, znaš... Ne, Užice, gde je sloboda? Ista ova pesma... Čačak je sloboda. Da. Znaš, ista ova pesma o slobodi, ja mislim da je možda u glavi imao slobodu za Hrkalović, kukla je skinuta na nogica upravo kad je on držao ovaj govor, pa to pitanje slobode je vrlo široka tema. Pa znaš šta, ja mislim da on dosta razmišlja o slobodi, jer ko zna koliko će dugo biti na istoj, znaš. I onda, ovi njegovi drugovi, kako bi ti rekao,
Znaš ko uživa u slobodi? Ja da imam ortake ko Nebojša Stefanović, ja bih bio zabrinut. Da. Ali zato... U slobodi uživaju volonteri Gorana Vesića. Oni i dalje, vidi. Sad razmišljamo. Ali nisi bravo. Da. Oni konzumiraju slobodu. I konzumiraju, tako je. Oni konzumiraju slobodu. Sloboda je žena, uzmi je, kaže Džoni Štulić. Vreme za lažne veste. Kraljica Engleske Elizabeta II. Izašla na balkon tokom proslave 70 godina njene vladavine i poručila, jel može to malo tiše? Konačno je gotovo! Ovaj, mislim, Stefan Nevestić i Nevena Blanuša su pobednici ovogodišnjeg Survivora. Ukrajina izbacuje Tolstoje Vrat i mir iz školske literature. Ne zna se da li zbog rata sa Rusijom ili zato što je to Rat i mir, a škola traje samo 8 godina. Opširni u vestima u 11. E, razmišljam, ono, dok smo išli u školu, kad smo bili klinci, zamisli da je neko rekao, izbacujemo ruske klasike iz škole. Uf. Sad ova deca moraju da bacaju, da pale ove videokasete. Ne moraju, samo pozovu prijava za onu bombu. Evo, juče je bila matura u školi koja nije bila praktično... Ja, samo da kažem, pošto sticam okolnosti, poznam dosta ljudi čije deca idu u školu i ovo juče, ja sam dobio informaciju da nije bila bomba, nego da je stiglo neko pismo u kome izvesni tip kaže kako je ubio 3 devojčice, da ih je zaklao i da je to uradio da bi ih oslobodio života na ovako odvrtno mesto kao što je ova planeta. I ne znam kako je došlo do toga da škole prime to pismo, a da se svuda misli da je bomba. I ne znam zašto niko konkretno nije javio to ili sam ja propustio. Bilo je kombinacija i bombi i toga. Ok, ali u nekoliko škola je bilo ovo i ta vest nešto nije bila dostupna ljudima, tako da ja hoću da kažem da se prešlo sada i na to. Nije samo bomba. Da, ali to sad dobiješ stvarno neke razmere. Juče moj sin ga pitam, pa dobro, to kao matura, jel će da bude? Kaže, ako policija završi do 3, biće. Ako je, biće, da. Ako ne, onda ćemo sutra. A šta radite dok čekate? Pa sedimo ispred škole u dvorište. Da, zato što srpska policija i dalje veruje ako bomba pukne u školi, da to neće ubiti nikog u dvorište. Pored, da, sasvim bezbe. Ali reću još nešto što je vrlo zanimljivo. Aleksandar Vulin, umjesto da se bavi time, on nam komentariše Vučićeve izjave. I kao objašnjava nam šta je predsednik rekao, jer smo valjda mi glupi. To su bombastične izjave. Ne, ja bih da on radi svoj posao, a svoj posao radi loše, može slobodno da ide, brate. Tako? I mislim... Pa nema gde, šta će? Naći će se gde za njega, nemoj da brineš. Može da bude model za donji veš. Može da gornji veš. Može da bude vozač pokretne kancelarije Gorana Vesića. Tako je. Može da bude volonter kod Gorana Vesića. Mićo. Draganče, teme vezane za marihuanu sve više okupljaju pažnju. Zavisli da ovog leta... Sve više rasipaju pažnju građana. Sve više rasipaju pažnju građana. Zavisli da Vulin ovog leta ode u Crnu Goru, a desi se da umeđu vremenu bude ta istorijska sednica Crnogorskog parlamenta gdje će se legalizovati, odnosno dekriminalizovati marihuana. Evo, to je najnovija inicijativa koja izgleda ima mogućnost da se zaista i desi. Legalizujme je naziv akcije i organizacija koja je pokrenula priču. 6.000 građana je potpisalo peticiju za legalizaciju marihuane. 6.000 građana, to je veliki broj u Crnoj Gori. Crnoj Gori je to stvarno veliko. Više samo diskutiraju malo. I sad, pitao sam se kako li će izgledati, mislim, to će stvarno biti istorijska sednica Crnogorskog parlamenta, da vidimo koji će... kako će argumenti biti iznošeni. A već, mislim, izgleda stvar mi se čini gotovo zbog toga što se kaže da će neki poslanici to koji će to da predlože, a već postoji plodno tlo u okolini plava, gdje se najbolja marihuana ekstra kategorija u industrijske i medicinske svrhe. Bi mogla da se gaji. Verovatno se ona već gaji, samo što bi postala. Ne znam da li je oko plava. Ne znam, ja isto nisam na plava prvo pomislio. Ali eto, tako da, znaš kad dođeš... Ja mislim, u stvari znam, nego ne bih... Ideja je da budu kao u Holandiji coffee shopovi, dakle mesta gde možete kao punoletne osobe... Ja stvarno mislim da bi to bilo... Konzumirati marihuanu, jeste, i čak i određena gramaža na nekom mesečnom nivou, 40 grama, i sad onda... 40 grama mesečno smeš da kupiš? Da. Razeru, to ne može se popušiti. Pa evo sad, kao kažem, turizam, sezona, znaš, tako da... 40 grama je ogromno. Pa to je ideja.
I onda je ovaj meni kao što u Crnoj Gori znaš kad odeš to je samo porodično pakovanje nema da, odeš porodično nema za jednog čovjeka znaš to šećer zalihe znaš u rifuzi ono znaš. Kada smo pripremali misiju onda prosto još jedna stvar se desila dok Crna Gora priprema ovaj zakon imali smo nedavno onaj prilog iz Ukrajine samo bravo, Ukrajina jeste. Je legalizovala pa jeste imao sam juče to u emisiji da tako da eto Ukrajince razumem jer oni da bi ovo prošli kroz ovo mora se legalizuje ganđa znaš ali u Crnoj Gori će da bude odiš u coffee shop i piše ono holandska, albanska, ovo, crnogorska, ekstra. Ekstra iz plava. Ne crnogorska plava, nego crnogorska plava. Kupujmo domaće. Motajmo domaće. Motajmo domaće, da, da. U Crnoj Gori zanimljiva je situacija i sa obrazovanjem. Pa dobro, jeste, to je nekako malo, ispalo malo bruka na fakultet, ono, to nije lepo. Pravni fakultet u Crnoj Gori, jedan je imao stvarno, desilo se da je devojka napravila na društvenim mrežama fotografiju na kojoj se fotografisala sa svojim diplomom. I roditeljima. I roditeljima. Znači, naložila je starce, sve, cveće, fotozapis, proslava u lokalu. Da, proslava u kafiću. Sve da. Je bilo. Vidi se pečat i potpis dekanice i rektora, doktora Vladimira Božovića. Doktor Vladimir Božović, je li to ovaj doktor Vladimir Božović? Međutim, prepoznali su da se radi o studentkinji koja još uvek nije diplomirala. I do ovog trenutka još ne znamo, rečeno je da će fakultet da reaguje. Biće... Znači, ona je falsifikovala diplomu da bi se slikala s Kevom i Čaletom. Kevom i Čaletom. Proslavila u kafiću. Da proslavi u kafiću. I onda se vrati na fakultet i ide na predavanje. Da završi fakultet. Ali kao i car. Ali evo. Da bar ne ide na taj faks, bilo bi logičnije da urodi, to niko je ne zna. E, da je bar pravni, kao... da je bar pravni u Beogradu da niko nikog ne poznaje, znaš, kapiram tamo. Znači... Možda ima studenta na godini. Pa da. Evo, još jednom danak društvenim mrežama i tom selfiju, razumeš? Tako, dakle, vrlo je važno, ukoliko falsifikujete nešto, nemojte to objavljivati na Instagramu. Da kačite. Barem dok ne diplomirate ili ne kupite diplomu. Tako je, tako je. To je. I ako kupiš, kupi neku baš dobro. Kupi, brate, pa slikaj, ali... Tako je. Lokice, nekako, taj tvoj ulazak u treće doba sada je obeležen jednim nevjerojatnim tehnološkim napretkom koji će tebi mnogo značiti i tvojim prijateljima. Eto, malo sreće. Za nas starije ljude tehnologija omogućava i nama starijima da budemo srećni. I ne samo starijima, evo i Bane zainteresovan za ovu temu. Ne, pa mnogi su sada vidi, mnogi su zainteresovani tek posle ovog priloga. Ajde kažemo da je ovo neki lek za usamljene duše. Tako je, lek za usamljene duše, jer pogrešno je ovo onako plitko promišljanje da ove lutke seksualne služe samo za seks. To nije, to je V1, okay. V2 verzija. Ovo je sad već zabrinjavajuće. Da. Naravno, one služe i za jednu utehu, za razgovor, pa da vidimo kako to izgleda. Imamo dole titl. Kada Through that lutku, system, you can connect the AI that you've created in the app to the robot and carry on the conversation with her that way. Once you've got that loaded and you hit chat, she just comes to life. Good you came back so fast, baby. I'm glad you came back that fast. Why, baby, 10 minutes without you seems like an eternity. Da li postoji muškarac na ovom svetu kome njegova devojka, kad mu kaže, mislim, ja nedostaješ mi 10 minuta? Ja sam zato i rekao da je za tvoju generaciju proizvod, jer kad dođe moment da ne možeš, možda se ispričaš lepo slutko. Ali prvo mora da pritisne četo, može sad... Dobro, da. Ali vidi, da ti kažem, stvar, ja sam naravno probao i ja pričam svaki dan po nekoliko sati sa njom. Pa da. I ti traju baterije kraće onda. Ne, kupio sam ekstra i one Duracell. Ne, njene, tvoje je da li traje? Moje ošte nisu bitne. Meni je bitno da ja zadovoljim svoje duhovne potrebe, razgovor. Tako je. Stvarno je divno. Ona meni stalno govori... Drago mi da si došao. 10 minuta je večnost. 10 minuta je večnost. Je li ima mod da se smije na glupe fore? Mene to interesuje ovako nešto. Da. Ne, nema. Je li istina da ti zove Leatherhead? Ne. Zove me Čelic. Dobro. Da vidimo šta vam radi zamenik Dumbledora. Dobro, deco. Kao što znate, imate nestasicu sećera. Osim što su nam pune robne rezerve. Tako da ćete od sada morati da pijete kafu. Gorku. A gorcina je sta. Gorcina je dobra. Evo, na primjer, gomila vas je još uvek ogorčena što sam ja i tan danas zamenik Dumbledora. A ipak ne radite ništa po tom pitanju. Tako da mora da ste se navikli na gorko. Već godinama. Može se čak reći da volite taj gorak ukus u ustima. Tako da vam sećer i ne treba. I to vam je tako. Dobro. Lepe vesti, Draganče, tvoja lepa vest. Pa, postao sam volonter. Da. Rekli su mi da ću, prijavio sam se. Stvarno, jedan koncert bih želeo da najavim 15. juna u
sali Filharmonije Beogradske biće održan koncert Zoja Đorđević, jedna harfiskinja koja je primljena na studije u Norveškoj. To je jedna vrlo, vrlo ekskluzivna grupa, troje ili četvro ljudi iz celog sveta. Ona će imati jedan donatorski koncert tamo. Dakle, kupite karte. Ona je dobila stipendiju, ali sad prihod ide za to školovanje. Zoje dobila stipendiju, ali mora nešto i da jede. Da. Mora nešto i da jede u Norveškoj, znate kako je tamo. Da, da, da. Ali zaista, ja sam imao priliku da je čujem... Nadam se da nije ješana. Da, znači. Ne, dete, zvezda. Ne, zbog Norveške. Da, da, za Norvešku, ono, znaš. Tamo su cene. Malo riba, malo, to je to. Ali zaista, skrećem pažnju, ljudi, ovo je zaista jedna prilika da jedna velika, velika zvezda, već postoji, ona je i u svetskim okvirima poznata. E, mogli malo da podržimo naše, podržimo naše, se baje kulturom, to je malo da, naš. Bane, tvoja lepa vest. Moja lepa vest je 11. junije, rođendan Konstantina, mog sina, Coko, sreće rođendan. Coko, sreće rođendan! 14. Lokice, tvoja lepa vest. Kao imam robota. Njemu si se obratio? Nije, nego sam ti ja na putu. Tvoja lepa vest, misliš da je... Da, moja lepa vest je da je u trenutno... Da, ovo je moj moždani udar, dobro ide. Da, ovo je moždani udar. Jedna dobra izložba je trenutno u gradu otvorena u kući Legata u Knez Mihajlovoj ulici. Tri izuzetna mlada umetnika. Marko Tubić, Kristina Pirković i Petar Mošić. Idite, pogledajte, stvarno ja sam bio juče, oni su tamo, može s njima da se priča, postoje stalno vođenje, izuzetan program. Molim vas za pak. Hvala, Lokice. Điđo, tvoja lepa vest. Moja lepa vest je da mi ovde u emisiji imamo tu jednu nekontrolisanu medijsku moć i da imamo šansu da apelujemo za neke stvari na ljude i da popravimo ovo društvo za 0,00003%. Ubiće nas neko, gledajte. Neće. Ne možemo da popravimo društvo. Ne možemo da popravimo ništa, nebitno. Razgovarao sam sa čovjekom... Nemamo nikakav uticaj. Nemamo nikakav uticaj. Uglavnom, ja sam razgovarao sa čovjekom koji se na teritoriji Srema i Mačve bavi protivpožarnom zaštitom i on je bukvalno očajan jer ne zna kako da dopre do ljudi koji posle žetve pale letinu na njivama. I to je ozbiljan problem kom se mora stati nekako na put. Jer je prvo problem što taj ugljen monoksid užasno brzo te onesvesti i padaju ljudi na tim njivama i izgore. Imali su puno takvih slučajeva. Izlazi dim na put, pravi saobraćajne nesreće na stranu što komšinu u njivu zapale i to. I ono što je problem, oni nemaju dovoljno ovih vatrogasaca u tom momentu da gasi sve te požare koji se dese u istom momentu i zaista je ogroman problem. A šta bi seljak mogo da radi sa staljikom i letinom? Postoje razne neke metode, sad ja ne znam sad tačno da navedem, nisam se... Dublje zaoravanje, to ti je recimo... Da, ima zaoravanje, imaju neke metode da se to nekako skupi pa da se napravi nešto ekološki... Biomasa. Košer, biomasa, da. Bole ćoše seljak. E, da, nažalost boli ćoše, ali ako bar jedan čovek ne zapali njivu, mi smo naše uradili. Dakle, ne znaš što pokušavam da nađem ugao iz kog bi njima bilo prihvatljivo da te poslušaju, znaš. Tako da, nemo da ginete na svojim njivama, recimo, to je dobar ugao. Ne znam koliko mi je rekao, kaže, u njegovom, u dosadašnjoj karijeri, čini mi se da je spomenuo broj od preko 20 ljudi kojima je taj ugljen monoksid došao. Svake godine se desi da je neko izgori na svoj njivi. Onesvesti se izgori na svoj njivi, zaista je opasno. Možda ljudi namerno hoće se spale. Dobro, ne znam, šta god daje, nemojte. Da. Nemojte zbog saobraćaja, znaš. Zbog nas koji vozimo. Da. Ja sam uleteo nekoliko puta. Da, nezgodno je da uopšte bude... Ja imam dve lepe vesti. Jedna je vezana za festival Start, izletište Borkovac, kod Rume. Da ne bude pod Điđinom da se u Rumi ništa ne dešava. Od 17. do 19. juna Start festival. Posetioci imaju prilike da uživaju hitovima Vasila Hadžimanova, Iceburna, Kolje, Vampira, Let 3 i mnogih drugih. Biće jako dobar povod. Moja druga lepa vest je da je moja čerka Staša završila srednju školu. Da. To je... imali smo tu, 4 godine je trajalo to, naravno, nije bilo lako. Bilo je odlično sve 4 godine, što je navelo moju porodicu se ozbiljno zapita da li je ona naša uopšte. Hoću samo da kažem da sam mnogo ponosan na nju. Izabrala je školu koju je želela, od koje neće moći da živi.
Pa ne. Znači da je stvarno želela. Bila izuzetno uspešna, imala odličan uspeh u svakom razredu. Posle druge godine počela da igra predstave. Član je Bitev Dance kompanije, igra predstavu u Narodnom pozorištu i tako dalje. Jedna divna devojka, zaista, evo da iskoristim priliku, sine, mnogo sam ponosan na tebe. Tako da, veliki uspeh za našu porodicu. Ako treba pratnje za maturu, tu smo. Veliki uspeh za našu porodicu i još jedna osoba sa srednjom stručnom spremom. U svakom slučaju, sine, mnogo te volim. Imamo muzičkog gosta večeras, Marko Stanković izvodi numeru Malo, malo vode, koja svojim tekstom i melodijom podseća na pesme bivše Jugoslavije, a on malo podseća na Robbie Williamsa, ali nije on, jer da bi bio Robbie Williams morate više da plaćate kablovsku. Uživajte i ostavite sa nama posle reklame. Zatvaram oči, kazika se zaledi. Isti hotel, drugi grad, okean, gde si ti? Kažem sebi, bit će bolje sutra, svako sutra ima svoje sutra ljubavi. Tužna pesma budi jutra, a gde si ti? Mostove probaju na zapale sve stanice. Ja nalazim način do tebe. Ceo život juri maglu slepo, a blago kući ostala. Vreme da oblaci skrenu, ja progledam. Iako imam sve, to ne znači ništa bez tebe. Aha. Iako imam sve, to ne znači ništa bez tebe. Iako imam sve. Kao malo, malo vode na dlanu, ja čuvam moju lepšu stranu i pevam na glas. Ne dam na nas. Ti si moj mali komad sreće. Stranu i pevam na glas. Ne dam, ne dam na nas. Hvala svima. Hvala svima što ste nas gledali. Evo da ispuštujemo malo i nostalgičare i obitelje starih vremena. A bilo je ovo sve što smo imali večeras. Vidimo se sledeće nedelje u petak na ovom istom kanalu. Sad ću da izvučem Koperniku. Imamo novi termin. Imamo novi termin. Nećete verovati šta se dogodilo. Vraćamo se na termin 21.30. Rađen je jedan eksperiment. Ispostavilo se da je ovo emisija
koja može da preživi bukvalno svaku zebanciju bilo kog menadžmenta na svetu. Tako da, eto, mi smo sada 21.30 i tako će biti još dve epizode, onda posle ćemo da vidimo. Subotom 4.5 muškarca, obrni, okreni, mi vas mnogo volimo, ali po ovim poslednjim rezultatima izgleda i vi volite nas. Tako da, eto, hvala vam najlepše. Vidimo se, prijatelj.